Danas u praktičnoj ženi. Svinjski kare u kremastom sosu sa spanaćem, spremana Mari Mari. Da li joj je i zbog koga ugrožena karijera? E, ajde ti, molim te, izvini, molim te, stvarno. Ali došla mi je mama. Gde si pošla? Kremasti kolač od mrvljenog biskvita sa bananama. Poslastica bez konkurencije za hladne dane. Koliko smo sujeverni? Šta znači kada usna drhti, uvo zvoni, a nos zasvrbi? Čelo je misli na tebe, ovo je naljutit ćeš se, ovo je poljubit ćeš se, ovo je obradovat ćeš se, da. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.